Malo selo Gornja Peščanica u opštini Aleksinac ima 50-ak domaćinstava. Kuća ima veći broj, ali su napuštene i zapuštene. Ipak ono malo poljoprivrednika ima čime da se pohvali. Stočar Zoran Ljubisavljević prednjači u proizvodnji mleka i tovu junadi. Za svu tu našu stoku i pšenicu koristimo kao stočnu hranu. Ona isto pomaže puno. I tako, kad se, da je samo kukuruz, možda ne bi moglo sve da izdrži. Ali isto tako 5-6 hektara pšenice i to završi posao. Ratarska proizvodnja je u službi? Stočarstva. Stočarske proizvodnje. Nigde druga, kukuruz i pšenica ne idu samo kroz stoku. Kroz stoku. Koliko imate krava, koliko junadi? Tu su 10 krava, 9 odrasla juneta i 6 mala u podmlatku. Da. Dobro. 25 ukupno, znači. Koliko mleka dnevno proizvedete od ovih krava? Ovo su visokomlečne krave. Da. To je prosek, sada trenutno je oko 170 litra. A na godišnji nivo uhvatimo 150 litra dnevno. Dnevno, na godišnji nivo. Znači, stajalnost, zasušivanje, problemi razni, na 150 litra 100% izlazimo na godišnji nivo. Ovde su dve rase goveda. Simental preovlađuje, ali imamo malo i Holsteina. To je bila moja želja da malo Holsteina pojačamo litražu. Crnobelu rase. Crnobelu i uspjeli, baš je uspjelo to. I kvalitetno je mleko od njih. Neki kažu da su manje kvaliteta, ali ne. 100% su dobar kvalitet mleka. Gde je veća zarada? Od mleka ili od ova junadi? Više novca ostane od tov junadi. Mlekarstvo je više potrošni materijal, repromaterijal, kuća, troškovi, održavanje, a junad je malo kao da se nakalupi neka para. Dobro. Koliko dugo se bavite stočarstvom, odnosno proizvodnjom mleka? Junadi? Pa eto, od unazad 30. godina. 30. godina? Da. Bilo je manje, naravno, pa smo povećavali, sad smo došli i to nam je otprilike negde maksimum. Možda za neki 5, 6, 10 uneta povećamo, imamo objekat prazan, a krave ne, mleko ne. Ko vas je naučio stočarskoj proizvodnji ovako dobro? Vi ste dobar stočar, otac, jedan od boljih u ovom kraju. Otac. Otac? Otac i svi ukućani pomažu. U ekonomskom dvorištu porodice Ljubisavljević je veliki broj zgrada. Izgradnju je pre više godina započeo Zoranov otac i ima šta da kaže o poljoprivredi iz onog, ali iz ovog današnjeg vremena. Nikako ne prestajem, uvek sam u pokretu. Ne bi ovo bilo da se ne radi. Ni ove mehanizacije, ni ovih objekata? Ni ovih objekata. A počeli smo od čitavo od nule. Da. Čitavo od nule, nigde. Nigde inostranstvo, nikako dodatno, sve od rada na ovim njivama. Od rada, da. Poljoprivrede. Jedan objekat je napravljen za krave. Za krave je stari objekat, stara štala, pa onda je obor, novi tip, pa garaže, pa silaže, pa novi objekat. Za krave. Za krave. Tu je učestvovali svi iz kuću. Da. Nisam samo ja, ali bio sam pokretač u neko vreme, dok sam bio živ. Koliko je stočarstvo napredovalo? Jedno vreme smo imali malo zastoj, ali smo popravili stanje. Čuvali ste i svinje? Svinje, da. Svinje, tovili? Tovili. Tovljenici. Bili su po 70, po 80 komada. Nekoliko ture, ali to se nekad dobro, nekad loše, pa smo odustali. U ovom objektu je i stočna hrana, bale. Jeste, eto, to je detelina, onda... Koliki je ovaj objekat? Taj objekat je 60 metra dužine puta 6 širine. Može ovde još da stane, plac je... Pa može. 2-3 hektara. Može još 20-30 metara. Biće objekat za mašine. Mašine mi sada stoje neke
neke pokrivam, neke, ali jedan objekat napravit ćemo garaže. Ali nam jedna garaža, da smestim kombaj, da smestim berač. Da li vredi da se bavite stočarstvom? Pa ono da ne vredi, nije to neki veliki unosan posao, ali je, ali od toga se živi. Sarađujete li sa stručnjacima? Pa sarađujemo, Ivana pogotovo, hajde da ga pomenem. Iz poljoprivredne službe u Nišu? Iz Niša. Savetuje, predlaže ni jedno, drugo i tako. Nešto prihvatimo, nešto ne prihvatimo od nje. Tako da,